U petak 20. juna počinje drugi po redu memorijal posvećen reditelju i organizatoru scensko-muzičkih delatnosti Mirku Tataloviću Ćiri. Po rečima Milana Pjevca, dugogodišnjeg radnika u kulturi, ove godine festival će biti obeležen nešto skromnije u odnosu na prošlu godinu. Ove godine po drugi put održavamo Ćirine pozorišne susrete u spomeni kao memorijal našem prijatelju, našem drugu, kolegi i stvaraocu pozorišnom zaljubljeniku, entuzijasti Mirku Tataloviću Ćiri. Prošle godine smo prvi put organizirali, to je bilo malo ovako, pošto je bilo i prvo, drugačije, bilo je malo zvučnije, ako mogu da kažem. Ove godine, zbog opšte situacije u zemlji, krize i ovih poplava koje smo imali i ograničenih sredstava, obeležit ćemo ipak na dostojanstven način ove dane i to u dva vikenda, prvi vikend 21. i 22. i drugi vikend 19. i 21. pardon, i drugi 27. i 28. Imaćemo goste iz Beočina, iz Stare Pazove i iz Novih Banovaca, tri pozorišne predstave i naša domaća pozorišna predstava plus dve dečije predstave koje su igrane, ali koje su uvek rado viđene među decom, moramo i njih zadovoljiti, jer to su naši budući gledalci. Poslednjeg dana, 28. pošto je Vidovdan i veliki dan za Srbe uopšte, velika slava, organizujemo jedno poetsko veče, patriotske poezije, vezano i za Vidovdan, a i za obeležavanje izbijanja Prvog svetskog rata, to je 100 godina od izbijanja Prvog svetskog rata u kome je Srbija doživjela veliku golgotu i velike žrtve podnela za svoju slobodu. Time će se i završiti i ovo je jedna prilika da pozovem naše građane, stanovnike Nove Pazove, sve one koji vole pozorište i vole na kraju krajeva i poeziju, to poslednje veče, da dođu u što većem broju, ulaz je besplatan, nema ulaznica, samo je dobro nam došli, dođite, nadamo se da ćete biti zadovoljni.